Pale maske, Ćurčićeva saznala da je lažni prijatelj u Beloj kući. Zorica Marković pozvala Jovanu Tomić-Matoru kako bi zajedno sa njom i Janom Ćurčić porazgovarala o Zvezdanu Slavniću i tome što je prenela njeno slanje poruka Aci Buliću. Ana je raskrinkala Matoru kao Zvezdanovog špijuna te naglasila da je Slavnić nebitan i istakla je da je bitan samo Aca Bulić. Htela sam da se ogradim, rekla sam da sam se osjetila neprijatno. On kaže u redu, rekla je Matora. Ti si njemu prenela da sam ja rekla Pjeru da kontaktira Acu, da on kontaktira moju decu. Ja ne pričam ništa lično tebi, rekla je Ana. Ja sam to radila kao da zna da sam bila tamo. Zamisli da je neko rekao, Zvezdani njih dve su bile tamo i pričale, rekla je Tomićeva. Pošto sam ja ukapirala da se ti družiš sa ljudima koji su jako pametni, namazani i uticeni. Kada izuzmeš reality, shvataš da moje Zvezdanova priča nije reality. Ja vidim da ti pamtiš svaku rečenicu, onda je logično da u ovoj teškoj situaciji upališ mozak i shvatiš da nije reality i da to ima mnogo veliku težinu, a da se taj čovjek već 2-3 meseca ovde ni kriv ni dužan provlači. Meni je jako bitno da ta priča stane. Počela je da ga provlači Miljana Popović, nebitne ljudi, rekla je Ana.